otvaramo temu o martu mesecu, o krvavom martu, o tome da li je to sudbina, prokletstvo nas Srba i šta se sve nama događalo u martu sa Dragoslavom Bokanom, naravno, i Markom Lopušinom. Ja sam stavila neke od datuma koji su obeležili mart mesec, 41. vojni prevrat, demonstracija na Trgu Republike 1991. ubistvo premijera Zorana Đinđića 2003. pogrom Srba na Kosovo i Metohiji 2004. početak bombardovanja 1999. godine, variola vera 1972. i mart do marta 2020. kada nam se desila i korona. Pa imam mnogo zanimljivih datuma zlokobnih po nas u martu. I nije loše pomenuti i njih, pošto ih niko ne pominje. Evo ovako, nekim čudnim redom. Recimo, prva štamparija je počela da radi u martu, u prvoj polovini 19. veka. U martu smo završili, pobednički završili rat sa Turcima. Drugi turski rat, drugi srpsko-turski rat smo završili, posle koga smo i dobili tu vrstu priznanja međunarodno. To je bilo u martu. U martu je uhapšen Draža Mihajlović, Dragoljub Mihajlović, general, bivši ministar vojske naše države u Londonu, naše izbegličke vlade. U martu je počeo raspad Jugoslavije, pošto je u martu su šiptarski demonstranti posle Titove smrti, onog marta sledećeg 1981. godine, napravili haos gde je mnogo ljudi poginulo na ulicama Prištine i gde je u stvari krenulo to zadnja faza razaranja Jugoslavije. U martu je, recimo, izgoreo konak hilandarski i dve trećine grada u okviru hilandarskog kompleksa. To isto bilo u martu. Tako da je to neki čudan mesec. Znate, mart je poznat, znate ona baba Marta. To je mesec koji je hladniji nego što bi trebao da bude. Ima ona narodna priča u kojoj mart pozajmljuje od februara tri najhladnija dana. I ne vraćamo, tako da februar ostaje sa 28 dana. I tako jedna šarmantna, duhovita priča u kojoj se nagoveštava da je sa martom, nešto postoji sa martom, a martovske ide, koje su opet vezane za antičku istoriju. Znači, mart ima nešto u sebi neobično pokretačko. U martu je Slobodan Milošević preminuo u martu. U martu je ne samo ubijen Đinđić, premijer Đinđić, u martu su ubijeni i kum i Spasojević, iz zemljskog klana, da oni su ubijeni u martu. Sve je u martu. Znači, mart je jedan mesec kad bi nabrajali, mogli bi dugo vremena to da radimo, ali da ne bi rasuli pažnju gledalaca. Treba da kažemo to, da ovako interesantne male teme, kao što je ova, ljude vraćaju na temu istorije. Važnosti istorije. Jer istorija, ono što pokušavam uvijek da kažem, ima drugo ime, ima svoje filozofsko ime, a to je iskustvo. Zašto je istorija važna? A to je iskustvo. Kako živeti bez iskustva? Zato se kaže, stare diplomatije, stari narodi, stare tehnike vladanja, otud ona čuvena strateška priča u, recimo, kineskoj civilizaciji. Ili strategija renesansne diplomatije, ili strategija britanske diplomatije. Tako da, sa te strane, gledano te male priče o prošlosti, moraju da imaju svoje anegdotske okvire, da ne bi ljudima bili suviše zamorne, neki naši zaključci, geopolitički i ostali. I priča o martu je stvarno interesantna u našoj istoriji, da je u 20. veku krenulo sve što se u martu dešavalo je smrtonosno po nas. I od strane neprijatelja prema nama, i od strane nas samih prema sebi, i od strane odnosa obaveštenih službi, sukoba koje nikad nećemo saznati njihovu pravu prirodu i naravno to posebno sa 25. i 27. martom i sa NATO bombardovanjem. To su stvari koje se izdižu na vrh čitave priče o našem stradanju i o tom užasu 20. veka za našu sudbinu. Tako da sa te strane manje više možemo reći da je svo zlo modernog doba srpske istorije krenulo u martu i događalo se u martu i ima nečeg u tome tajanstvenog i zanimljivog za razgovor. I da se nadamo da će se u jednom trenutku mart prelomiti i krenuti neke pozitivne stvari da se dešavaju po Srbe. I kakav će biti mart ove godine? Da nam otopli. Da nam otopli. Da nam otopli. Evo, recimo, 14. marta sada u Nikšiću imamo šansu opet da dobijemo pozitivan datum.
ako budu bili... Izbori. Ako budu, ja navijam za sve litijske kolone. Znači, one, ja litije nisam zaboravio. Litije nisu stvar za novine koje se zaboravljaju nakon dva meseca. Litije su stvar koje će se vekovima pamtiti. Snimci i slike sa litija meni su jača, recimo, nego sve iz 19. veka što sam ikada video vezano za našu crkvu i to. Znači, to je nešto veličanstveno, nešto što nadrasta politiku konkretne ličnosti. To da neko ko je najznačajniji opozicioni prvak stavlja sebe na poslednje mesto na listi, to nije viđeno nikada u istoriji srpske politike. To da tu hodaju ljudi koji inače nisu bili u idealnim odnosima, ljudi raznih nacionalnosti, i ateisti, i muslimani, i pravoslavni. Znači, to je stvarno jedan čudan fenomen i ja i dalje navijam da te elitijske kolone i dalje skladno hodaju, bar dok ne reše onaj glavni problem, a to je ono žarište koje može očas posla da to sve uništi. Čitav taj ogroman trud od 30. augusta i svega onog pre i posla toga. I zato se ja nadam da će 14. mart biti jedan veliki važan datum zajedničke pobjede svih tih kolona koje treba da nauče da zajedno koračaju ka budućnosti, a ne da samo isteruju nešto svoje. Zato ja njih gledam kao jednu zajednicu koja se bori protiv zla oličenog u diktatoru koji dalje pokušava da... I definitivno ugasiti generator antisrpstva. Antisrpstva i zla. Pazite, to je zlo u svim oblicima. Nepoštenje, mafijaški odnos, saradnja na liniji Bermudski trougao, Priština, Zagreb, Titograd, koji nikako da se oslobodi tog titogradskog Podgorica. Jer to u čuvenom Masačusetskom institutu za tehnologiju postoji neka interesantna priča na njihovom sajtu o svakoj zemlji najznačajnijih pet ličnosti. Znate koja je prva ličnost najznačajnija za Crnu Goru po mišljenju momaka iz MIT-a? Koja je prva ličnost? Crna Gora, prva ličnost? Stefan Nemanja. To da oni ne vide kao svog, kao blisko, kao oca, kao učitelja, kao duhovnog pastira, sveta, kao uzor kao i svetitelja, da oni ne vide automatski toga, to je jedini slučaj. Jer u svim drugim slučajevima, onaj koji je prvi na listi Francuske, Engleske, bilo koje zemlje, on ne da je prihvaćen. On je apsolutni uzor, idol i neko ko oblikuje mišljenje. Tako da, s te strane, to odricanje od Stefana Nemanje najbolje govori kako je u tom Bermudskom trouglu polako krenulo da nestaje srpstvo. Ne avioni, ne ljudi kao u Bermudskom onom trouglu tamo, nego da nestaje ono najvažnije. Znači, to je on pokušao da uništi srpstvo, da uništi pravoslavlje, da uništi sopstveno poreklo, da uništi sopstvenu ikonu, da uništi i najvažnije od svega, da uništi poštenje. On sad sebe predstavlja kao antifašista. Pazite, ljudi koji su bili antifašisti u ratu, oni bi šokirani bili da neko toliko nepošten, neko čija cipela košta više nego četvorogodišnja plata radnika nekoga, da on govori o antifašizmu. Ako nešto možemo da govorimo o njima pozitivno, jako antikomunista, kada govorim o tom delu antifašističkog pokreta koji je komunistički, moram da priznam, postoji jedan element, to je poštenje. U samom ratu, ne nakon toga. I ne u Titoj varijanti, nego u toj varijanti, opsednutoj ruskim sovjetskim sistemom, idealima, gde su oni za jednu šljivu ili jabuku stvarno ubijali ljude. I sad čovek koji milijarde ima, koji je isisao iz te države kao ceđeni sok od naranđe, isisao sve što je mogo da isisa, on govori o antifašizmu i u ime antifašizma. Pa to je stvarno karikatura. Mart mesec je mističan mesec. Dobro. To je vreme rađanja, najava proleća, vreme života, ali nažalost i vreme smrti, jer se pokazalo da je mart mesec svađalica. Mnoge ličnosti znam koje su u martu, kažu ribe su, pa kad su dvoje, tu verovatno dolazi i do ljubavi, ali i do, neće da kažem mržnje, ali do nesuglasica. Nedostatka ljubavi. Nedostatka. I onda kad gledamo te istorijske procese, zime koje su nekada bile duge i koje zalede život, odmrzavanje u martu je za mnoge bio nov početak. Ajmo mi, Hitler je krenuo na Ruse u martu, pa se sledećeg marta zaglavio u ruskom ledu. Tako da, ta očekivanja da ćeš ti sad na pragu proleća i u proleću da napraviš ono što nisi od novembra, decembra, januara i februara uradio, su nekada terali ljude u krajnost. I mi smo uvek očekivali, čak su i ljudi planirali kada će deca da im se rode u martu, kada treba 9 meseci ranije da poradiš na potomcima. I obožavali mart. Ali se iskazalo u našoj istoriji
da mi nismo kao naroda, posebno naše vođe, bile spremne za sve te istorijske, velike, tragične događaje. Koji su se događali u martu? Koji su se događali u martu? Mi nismo bili spremni. U martu je knez Pavle potpisao sporazum sa Hitlerom, ali čija je to volja bila? Da li knezova, da li britanska, da li srpska ili jugoslovenska, da bi potom Britanci nama otvorili oči i izveli ovde vojni puč, koji su komunisti preuzeli za sebe, bolje grob nego robi. 27. mart je postao pobedično slovo u istoriji Komunističke partije Jugoslavije. Bez obzira što je to Bora Mirković je bio na čelu tog puča. Bez obzira što je to, da, da. Bez obzira što je to bio neko drugi izvođač Ado. Tako da smo mi u mnogim tim slučajima bili totalno nespremni, ne gledajući naravno u astrološku kartu da li je ovo mart ili nije mart, ali Zorana Đinđića su mnogi upozoravali da će da bude sklonjen, likvidiran. Pre svega od te privatne vojske Mireje Marković i Slobodana Milošević, koja se zvala ISO, i taj njihov komandant, plaćenik Legije stranaca, koji je ovde hteo da bude novi Arkan i kog su neki iz Demokratske stranke prihvatali tako kao svog novog narodnog heroja, novog junaka, koji će jednog dana dati fotelju ministra policije, što je on i očekivao dok se skrivao po Beogradu. Nije se on nigde tajno skrivao daleko. Bio je tu. Ali kad je svet, međunarodna zajednica, izvršila pritisak na našu vlast, mi smo onda ulemeka uhapsili njegovo društvo i oterali na tešku robiju. Tako da mislim da se mnoge te martovske slučajnosti su se prelomile tako da je naš narod platio cenu. Da, samo kažem, recimo, par reči o dva najzloglasnija događaja u martu koji imaju i dobre strane. Neočekivano dobre strane. Recimo, 27. mart je moment koji pokazuje da se srpski narod prvi pobunio protiv Hitlera u celoj Evropi. I to postaje naša zasluga. Znate, to je trajna zasluga. Jeste da je to našu štetu. Jeste da smo mi zbog toga strašno postradali. Jeste da smo započeli građanski rat upravo zbog odnosa prema tom datumu. Ali kada smo već to dobili, kad smo već prošli kroz to, onda makar da kažemo da je to dokaz za nas. Gde je Hrvatima 27. marta? Gde je njima pobuna protiv Hitlera? Gde su njima demonstracije gde oni kažu bolje smrt, to je zgrob, bolje smrt nego život u ropstvu? Gde je to kod njih? Dobro, oni se raduju. Pa ne, ali kažem, ne, nećemo da pravdamo, mislim, njih. Ne, kažem, sačekali su oni Hitlera svećem. Sačekali su ga, ali kažem, da govorimo o jednom zloglasnom datumu koji ima svoju dobru stranu i najvažnije kod 27. marta, 27. mart je usmerio Hitlera protiv nas. I time smo mi nekoliko meseci kupili Sovjetskom savezu, da ne bude ranije napad na njega, i zato je možda i stradao Rajh zbog tih par meseci izgubljenih i zbog tih divizija poslatih na naše ratište. Tako da zasluga generala Mihajlovića i partizanskog pokreta koji se spontano pojavio, ne pod rukovodstvom Komunističke partije, je uticao na to da se Rusi spasu. Drugi događaj martovski, najzloglasniji, ima sličan odnos prema Rusima spasonosni, a to je bombardovanje, NATO bombardovanje Srbije, 99. Zašto? Pa zato što su Rusi videli kroz to da sad nema razgovora i dijaloga, pravog dijaloga sa Zapadom. I da sva njihova popuštanja, poklanjanje Nemačke, raspuštanje Varšavskog pakta, razbijanje Sovjetskog saveza, odricanje od ogromne teritorije, ma da to ništa ne znači, da samo budi apetite kod nekog koja je osetio krv i koji ih ščepa i pokušava da ih grize do smrti. To su videli. Zahvaljujući nama je Putin ojačan. Zahvaljujući nama su oni odustali od onog puta pokušaja nekakve neutralnosti koji za imperiju kao što je ona, koja je centar rusofobnih agresija, ne samo na njih, nego nažalost i na nas zbog njih. Na pravoslavlju, da. Ali to ima tu funkciju da je Rusija spašena, jer je ceo ruski narod gledao šta znači egzekucija nevinog, ničim krivog od strane ljudi koji pokreću rat sa zemljom koja ništa nema protiv njih. Pola Beograda slavi Ameriku, sluša engleski rock'n'roll i oni nas bombarduju. Ne bombarduju Prištinu, gde niko živi rock'n'roll ploču nije stavio na gramofon. Ali ne, oni nas napadaju. Onaj grad koji je bio balkanski New York, on je stradao zbog navodnog nacionalizma. Predsednik koji je radio, predsednik Srbije, koji je živeo u New York, koji je bio bankar,
A na drugoj strani imamo jednog Titovog generala koji je sarađivao s Ustašama i imamo čovjeka koji je pisao islamsku deklaraciju. Ovaj bankar iz Njujorka, koji nije bio ni u crkvi, koji nije bio ni Srbin, optužen koji je zlikovac. On je zlikovac nacionalista po da. Njihovoj logici. Znači, ta karikatura realnosti, ta prva prava politička virtualna realnost koja je započela jačanjem, jer NATO pakta je bio potreban veštački neprijatelj da bi se ujedinio, organizovao i postao batina koja preti. Hoćete da prođete kao Srbija? Da, je pred raspadom, nećete? Da. To je spasilo Rusiju. I ako je to cena našeg stradanja, ta cena je plaćena. Tako da ta dva događaja recimo pokazuju kako često zlo biva udareno bumerangom koji se vrati prema njima, iako su namere bile sasvim drugačije. Nikada zlo, drugim rečima, nikada zlo ne donosi nešto dobro. Ni pre smrti, a kamoli posle smrti. Tamo je zlo u dubokom, dubokom, dubokom ambisu. Imamo i operaciju Sablja, dobro. Koje je 12 nešto hiljada ljudi bilo pritvoreno pod sumnjom da se bave organizovanim kriminalom. I to je, mislim, bilo jedno veliko osvešćenje naše nacije, jer smo mi tokom 90. godina sankcije, embargo i ta sva zbivanja na našim prostorima, srpski građanski rat unutar naše zemlje, pali bili na moralnom planu, na sistemskom, organizovanom planu. Mislim da su 90. godine uništile našu porodicu, naše školstvo, načele su naše zdravstvo. Moja profesija novinarska je postala histerična i otišla je u nekom drugom pravcu. Mi danas nemamo stabilno novinarstvo, mi nemamo danas reportaže, mi nemamo članke o ozbiljnim problemima, o tome kako živi običan pozornik, policajac ili saobraćajac, o tome kako živi pilot, koliku platu ima koji trpi 3G, 2G, 1000 puta svoju težinu, kome krv koja ima 5 litara postaje 90 litara. I onda to treba fizički da bude i mentalno spreman kad sedne u avion. I mi treba da pišemo o takvim ljudima kakav je njihov radni vek. Ne, mi smo sad se svi pretvorili u juriš, u EPP. Naši mediji su postali agencije za reklamiranje estrade. Iako je u Sablji bilo hapšenja po liniji eci, peci, pec, i po našim ljudima. Ja sam mala prepelica, evo ti da. I ti. Tako da je to bilo neverovatnih obrta. Da najnormalniji ali je pitanje organizovanog kriminala hapšeni, otvoreno. A da mnogi budu preskakani. Da. U tome preskakani. I rušenjem onog dvorca u Momkošiljku u Šilerovoj. Jeste. I imao za cilj da sakrije vezu državne policije sa... I funkcionera. I funkcionera sa tom akcijom. I to je svima jasno. I svi smo to znali. A ništa nismo mogli da uradimo. A taj koji je naredio i dan danas se pojavio ovde priča. Ali je simbolično bio i znak pobede nad... Pa da je to demokratija, gospodine Lukanović. Na tim srpskim podzemljem. Demokratija uključuje i to da može da bude kažnjen za svoje grehe i neko ko je moćan, a ne samo nemoćni. Tako da ti bivši moćnici koji nikako ne mogu da se naviknu da je njihovo vreme prošlo, puna ih je Srbija i oni nikako da razumeju da više nije po njihovom više. Nisu ono kad ja ti tuži, kad ja ti sudi, malo se stvari menjaju. Ono što je meni najvažnije u svemu, to je jačanje države. Ima ljudi koji odmah na ovo reaguju. A, evo, brani Vučića. Ne, ja hoću da jača srpska država. Kogoda je na njenom čelu. Ona mora da ojača. Jer ta ideja da je srpska država neprijatelj Srbima, veći nego hrvatska država, veći nego šiptarska pseudodržava i svi oni drugi koji su oko nas i protiv nas, od banjalučkih beba do ne znam čega. Znači, to je jedna ogromna masa ljudi i zlih organizacije koje rade protiv nas. Zašto rade? To je druga tema. Da ne bi se radili, nego to je tako. Mi moramo da svoju državu branimo. Kakva god da je, moramo da je branimo. Svaki građanin Srbije treba da bude u budućnosti jednog dana, kad budemo bili normalni, da bude telohranitelj predsjednika države. Braneći svoju državu. Ne zato da bi dobio neku korist, nego zato da brani svoju državu. Ta ideja države, a ne režima. Reč je režim. Je užasno opasna reč. Zato što režim često poklapa i državni interes. Pa se nešto desi važno za državu i spasonosno za državu i pozitivno za državu, ali to je uvek neka vlast izgovorila i uradila. Drugim rečima, kao režim. Režim treba da se koristi samo u slučaju
prekršaje, velikih moralnih, političkih, ekonomskih ili istorijskih prekršaja. Mislim u pežurativnom negativnom smislu. U negativnom smislu. Ne da se koristi najnormalnije, kao režim je ovo, režim je režim rade. Režim. Vlast je normalnija reč, a država je ta suptilna reč budućnosti za koju se svi borimo. Da jednog dana postoji... Znate, kada je, samo to da kažem, kada je išla ona litija pred Kovčegom Zorana Đinđića od Hrama Svetog Save prema Novom groblju, ono što čovjek može da vidi dan danas, ne znajući ništa o tome, vidi krst kako ide na početku litije u Beogradu koji je hristijanizovan i iza toga, iza krsta, iza oficira, ide u litiji telo premijera da bude sahranjeno na mesto koje je aleja velikana svih velikih Srba, to je Novo groblje u Beogradu. I to je nešto što mora da ima i nadpolitičku dimenziju. Ja sam se ježio dok sam to gledao, nezavisno od toga što sam bio protivnik Đinđićeve politike, njegovih pokušaja da, ne znam, žrtvuje mnogo šta, između ostalog i moral. Ali niste bili protivnik premijera. A nije, nisam bio protivnik Srbije. Pa kažem, to je, nisam bio protivnik Srbije. Pa. Kad je on bio protivnik Srbije, onda sam bio protiv njega. Naravno. Znači, to je to. Ali ta ideja krsta, države, okupljenog naroda, greha, pazite, mnogi ljudi koji su bili u toj koloniji su sebe preispitivali da li je to što su ne voleli premijera ili ga čak mrzeli ili priželjkivali njegovu smrt, da li je to greh? I sad, bez obzira da li su bili u pravu što su tako razmišljali, ali suština je da svako preispitivanje, svaka upotreba savesti, svako jačanje jedinstva, posebno tog jedinstva koje okuplja ljude koji kažu možda smo mogli bolje, možda i mi nismo baš idealni, a ne samo oni koje kritikujemo, je važno za razvoj ideje države. Ja sam promenio moj koncept života pre 3 godine, recimo, kada sam video da se vlastodržci u Srbiji polako počinju da se ponašaju državotvorno. To je činjenica. Ja kad vidim kako je završen Hram Svetog Save i kako izgleda Hram Svetog Save, a delovalo mi da će biti večito gradilište. Tako je izgledalo u prašini, bačeno, ismevano. Ljudi su govorili da su s polja pločice iz WC-a. Govorili o tome. Kada vidim da predsjednik Srbije poljubi ruku patrijarhu, a znam kako je to izgledalo u vreme Tita i sve ostalo. Pamtim te godine, nisam pao s Marsa pa da upadam u to, nego vidim, znam šta je bilo ranije. Kada vidim spomenik Stefanu Nemanji, koji je uradio najbolji ruski vajar, koga ceo svet voli i poštuje, a mi pričamo o tome koliko košta spomenik. Pa što me briga koliko košta spomenik? Pa koliko košta spomenik Knezu Mihajlu, recimo, u onom vremenu? Koliko je to plata ili ne znam čega? Koliko košta bilo šta, Saborna crkva u Beogradu? Zašto je ona viša od svih radničkih kuća i seoskih i profesorskih? Pa zato što je to Saborna crkva. Tako isto i sa ovim. Spomenik Stefanu Nemanji je tačno one veličine kakva treba da bude danas kad vidimo u prostoru. Jer, znate, to nije radio skulptor običan, nego čovjek koji radi spomenike. To nije isto skulptor i spomenici. Skulptori mogu da se igraju, da imaju eksperimente, da prave stvari ovako ili onako, da već rade slobodu. Ne figurativno, ali spomenik, za razliku od skulpture, je nešto potpuno drugo. Imamo pravi spomenik za 21. vek koji će biti centar Beograda i koji će Beograd podsjećati da je srpska prestonica. E sad, ispričali smo šta je bilo u prošlosti i koliko je mart bio važan mesec, istorijski važan mesec za mnoge događaje. Ali kada govorimo o martu mesecu 2021. šta mislite koliko će on za nas biti važan ove 21. godine? Nikšić pod jedan. Evo šta ćete... Dobro, i ova borba protiv korona. Korona će početi da posustaje, nadam se, da će vakcinacija da daje svoje rezultate. I drugo, nadam se da će država, ja očekujem... I volio bi da država malo bolje interveniše u primjeni tih mera. Ako se kaže da građani ne treba da u javni prevoz ulaze bez maske i da će onaj koji je bez maske biti kažnjen, ja očekujem da pored šofera imamo i čuvara tih mera u tom autobusu koji će da uzme podatke i da pokrene postupak adekvatan prema tome ko ne nosi masku. Jer kod nas ima ljudi koji vole da se rugaju državnim merama i državnim postupcima, državnim institucijama. Imamo ljude koji su na nečemu, da li alkohol, da li previše narkotika, da li previše nikotina i koji jednostavno ne mare ni za šta oko sebe. A svedoci smo da se ne zna ko je prenosilac. Ja sumnjam da sam koronavirus dobio u gradskom prevozu. Dobro. Jer u to vreme stroga ova mera nošenja maski, da ne može da se uđe u autobus bez maske,
je tek počela da se primenjuje i mnogi su se pravili ludi, naročito u kraju u kome živim, gde ima jako puno penzionera kojima je to ono, a sutra ću da umrem, šta će i maska. Tako da, na tim malim detaljima, pominjemo stalno Švajcarsku kao savršenu državu koja funkcioniše u malim detaljima. E, voleo bih, iako je ovo jug, iako je ovo Balkan, iako nam lepo vreme donosi lepo raspoloženje i opuštanje, voleo bih da nekad budemo zaista... Hoće li biti hapšenje u martu 2021. godine? Upravo sam to teo da pitam. Uvek će biti hapšenje. Hoće li ovo biti mart u lisicama? Ako nije krvav, onda neka bude mart u lisicama. Da, u svetlu ovih obračuna koje je najavila vlada i već što se krenulo. Ne, ovde je važno znati da svaka slika ima svoj ram. Da. A ram za srpsku sliku i srpsku državu je pritisak međunarodni, haos, civilizacijski haos. Znači, ne gledaju klinci mobilne telefone po ceo dan zato što srpska deca, ne znam, drže telefone, nego zato što sva deca sveta drže telefone, sva deca sveta su na TikToku, sva deca sveta slušaju repere, sve zemlje sveta imaju reality show, sve zemlje sveta imaju haos u kome se bez sistema vrednosti, naravno, uspostavio novčani sistem. Znači, ako mi imamo varijantu da je ko ima više para, bolji, sposobniji, zanimljiviji, poželjniji za, ne znam, druženje, posao ili za ženitbu ili udaju, taj sistem proizvodi kriminal. Ne proizvodi kriminal navijači. Ne proizvode kriminal ljudi sa ulice, sportisti. Ne, nego kriminal proizvodi čežnja da novcem postigneš u društvu ono što ne možeš da dobiješ bez novca. Znači, promenom, uvođenjem sistema vrednosti, razvijenjem kulturne politike, razvijenjem važnosti stvari kao što su Narodno pozorište, Narodni muzej, Narodna biblioteka, da imamo na čelu tih ustanova sada užasno važne ljude. Pa ste Vladimir Pištalo, najtalentovaniji srpski književnik, je na čelu Narodne biblioteke. Ivana Vujić, najznačajnija umetnica naša, pozorišna, redovni profesor, fudbalski stipendista, magistar na Sorboni, osoba koja je bila direktor Bitev teatra, je svoje Bitev srce izvadila i odložila ga da bi bila vojnik srpske kulturne politike i naše države. Znači, to su toliko važne stvari. One imaju veze s kriminalom. Pazite, kriminal je negacija nečega, je li tako? Negacija poštenja, negacija države, negacija prava, negacija kulture života i negacija sistema vrednosti. A ne da sad mi gledamo, upiramo prsta u ovog ili onog čoveka koji je u takvom sistemu vaspitan danas, da je Hajduk Veljko živ, on bi bio ili specijalac, ili kriminalac. Pa sigurno ne bi Hajduk Veljko čekao da dođe zeleno svetlo na pešačkom prelazu da bi prešao ulicu oko je prazna ulica. Šta će Hajduk Veljko da stoji ili Stevan Sinđelić? Znači, uloga države je da prepozna ljude koji imaju taj herojski instinkt i da ih stavi u svoju službu. Ali u službu države, ne pojedinaca, nego države. I onda ćemo imati varijantu, a najviše što mi je žao, što je čuveni beogradski šarm, čiji je simbol i Prele, i Moma Kapor, i Libero Marconi, taj šarm se pretvorio u zluradost. To je jezivo, zluradost. No, da neko prekreči mural, da neko iz lože urla na čoveka koji je svetska zvezda, a koji drži kosovku devojku na svom zidu, misleći da time kao nekakav nacionalista što će da kaže svojih par reči koje koštaju i njegov klub i srpski narod, umjesto da mu tad priđe neko udari mu dva šamara i pokaže da stvari nisu tako jednostavne kao što izgledaju. Da nije samo da psovanje nije izraz srpstva nikakav. Da ta vrsta mržnje, da ta vrsta otpora bilo čemu i bilo kome, to nije izraz ničega, naravno ne srpstva, pa nije taj čuveni srpski kod, kosovski, svetosavski, pa nije on vezan za psovke, za urlanje, za deranje, za pretnje. Ja navijam za srpstvo. Za mene je izdaja srpstva najveći greh. I najveći kriminalci naše države su oni koji su izdali svoju državu. Znali ljudi za to ili ne znali, oni koji dobijaju novac od stranaca da bi radili nešto protiv nas, to su izdajnici, ne zlikovci, ne. Sečenje glave, mala maca u odnosu na čoveka koji prodaje svoju državu, u odnosu na načelnika generalštaba koji kesi, nosi dokumenta, tajna, poverljiva dokumenta i daje glavnom špijunu strane ambasade u ruke to. Znači, to je jezivo, to je ono pred čim ja recimo pred tom slikom generala Perišića i njegovih saradnika, Sekulića, pa ne mogu da ne kažem to kad je to nešto užasno važno. Mene to toliko zaboli. Ja to kad gledam, meni je to 100 puta strašnije nego isečeno telo, izbodeno ili ne znam šta urađeno drugo, kao uličnim obračunima. Pa sve, rat je strašna stvar, pa i rat na ulici je strašna stvar. Država tu treba da pokaže svoju snagu, a da građani shvate da postoji država.
I da ne smeju da se raduju tome da neko ko vodi državu ili učestvuje u državi strada zato... Kad smo kod toga. I da budu protiv njega zato što je politički razlik od mišljenja od njega. Znači, to dok mi ne znamo šta je državotvorni element. Znate, ruski narod je 41. godine, kad je propala Crvena armija, propala, Nemci su je savladali već, narod je došao sa krstićima ispod onih uniforme, sa petokrkama, sa krstićima drvenim i narod je pobedio Hitlera jer je shvatio da ne idu oni protiv Staljina da bi vratili Ruse na slobodu. Oni idu protiv Rusije, da pretvore Ruse majke Rusije. Kada ste spomenuli heroje, gospodine Boka, napravili ste odličan šlagvort da pređemo na jedan prilog koji nam je poslala ekipa Informera. Ekipa Informera bila u Kozarskoj Dubici gdje je posjetila rodno selo majora Milana Tepića koji se 1991. godine razne u magacinu punom oružja kako ono ne bi dospelo u ruke neprijatelja. Tamo su pronašli njegovog brata Slavka Delića koji mi je pričao o ovom narodnom heroju. Hajde da pogledamo taj prilog. Prvo to pa ćemo onda zajedno da prokomentarišemo fenomenalna priča moje koleginice Ivone Tomković iz Informera. Jednom ljudi daju riječ. Ona ostaje ili se pogazi. Ja sam dao riječ da ću da branim ovu zemlju ako joj bude teško. Narodni heroj, major Milan Tepić, reč nije pogazio. Žrtvovao je sebe braneći oficirsku čast i zemlju koju je dao zakletvu. Zbog blokade hrvatskih paravojnih formacija, takozvanih Zengi, bio je primoran da se sa svojim vojnicima povuče u skladište u Bedeniku kod Nove Rače i organizuje odbranu. Neprijatelji su nadirali i kako ne bi zauzeli vojno skladište i došli u posjed 170 tona protiv tenkovske municije, major Tepić je 29. septembra 1991. godine digao u vazduh vojno skladište i sebe. Jedan od poslednjih razgovora major Tepić je obavio sa svojim bratom Slavkom. Ja sam njega nazvao telefonom. On je volio sa mnom baš ono da mi sve kaže i to. I kaže mi, Milane, kako je, šta je, kakva je sad situacija? Kaže, ne znam šta da ti kažem, znaš kakva je situacija kad ja idem da držim stražu. Pa rekao, zbog čega to? Kaže, ja sam sve vojnike, dao sam na volju ko hoće da ide, da idu. On kaže, svi što su bili muslimanski, hrvatski nacionalisti, oni su otišli. Ostalo je sa mnom još jedan dio vojnika, uglavnom Srbi. Ja kažem, Milane, pa dobro, ako sad tu ti je Dragica, djeca su ovdje i to. Kaže, ne, ja se ne vraćam, ja ću ostati do zadnjeg, ako bude trebalo, kad ja ću odignuti u vazu. Da je major održao svoju reč, njegova porodica je saznala iz medija. Spekulacije su saznali, dignut je skladište u Bjelovaru i onda je ujak. Baš je on tu nekako se desio kod nas, kaže, to je sigurno Milan uradio. Osim oca, Milan Tepić iza sebe ostavio suprugu Dragicu, sina Aleksandra, ćerku Tanju i majku Milenu. Nesrećna žena bila je neutešna kada je saznala da joj sin stradao. Prođu, vidim ujna neki veš tamo stavlja na žicu, znači nije znala odmah. I, međutim, njoj su došli javiti iz vojnog Osijeka, da, znači, šta se desilo, ja sam odmah otišao tamo, skupili se normalno najbliži rođaci, došla je Dragica, djeca. Djeca su bila mala, ono, bilo je jako teško to. Majoru Tepiću podignut je spomenik na Dedinju u Beogradu. Na porodičnoj grobnici u selu Komlencu stoji Milanova slika. Iako on tu ne počiva. Najbližima i danas najteže pada što Milanovi posmrtni ostaci nikada nisu pronađeni. Nažalost, evo, od Milana nije se nikada našli njegovi posmrtni ostaci. To sam sad htela da vas pitam, koliko voli što nikada niste mogli da se na dostojanstven način oprostite od njega? Veoma boli, veoma, vjerujte mi, ja kažem, volio bi da ima barem jedna kočica u tom njegovom grobu. Mi smo, bilo je to
obavljeno to sve kao da on sahranjen, ja sam išao na čelu te povorke, nosio sam njegovu sliku, kažem, nažalost, evo kažem, do dana današnjega još se nije saznalo, navodno da ima negdje tamo u Zagrebu, da su te neki posljednji ostaci sahranjeni, međutim, to do današnjeg dana još nije niko saznao. Marko, hoćete vi da prokomentarišete prvi, pa onda gospodin Dokar. A imao sam priliku da razgovaram sa suprugom pokojnog narodnog heroja Milana Tepića i ono o čemu smo malo pričali, a to je država, ona je žena posle smrti postala nezaštićena. Ona je morala da brani sada ugled svog supruga, narodnog heroja i svoje porodice od trapave administracije koja nije osjetila potrebu da treba da zbrine nju. Jer došla je slava, ta naša poskumna slava sa junakom, ali ona je morala da rešava osnovne životne probleme. Morala je da se suoči sa vojnom administracijom, sa pitanjem stana. Kome sad ona pripada? Kome pripada taj stan? Gde će da živi? Kako će da školuje decu? I to je jedna neponovljiva priča koja uvek susreće ljude iz porodica koji imaju narodne heroje. Ono koje je dao srce za otadžbinu. Još od Milunke Savića. Da, imamo to od ranije. To je ta naša nebriga. Mi onda krenemo u legendu. Znači, svi danas znamo ko je Milan Tepić, ali se ne pitamo, a kako žive njegovi potomci, njegova porodica? Jer nije lako nositi to breme junačko, da te ljudi prepoznaju, kažeš, ovo je brat, ovo je ujak, ovo je čerka od Milana Tepića. Tu treba biti heroj pred svakom novom ličnošću, a opterećen si sa mnogim problemima. I to je mene pogodilo u toj priči koju sam radio. I posle sam pratio i uvek, hvala prijateljima koji su podigli spomenik Milanu Tepiću gore na Dedinju, jer uvek kada tu prođem, uvek sa setom pogledam njegov lik, dosta dobro je urađen. I mislim da je u tom iznenadnom ratu prilikom raspada SFRJ bilo još mnogo Tepića i da mi treba stalno da se sećamo takvih ljudi. Jer to je odraz našeg patriotizma. On je to uradio zato što je tako bio obrazovan, zato što je tako osjećao, zato što mu je takva bila duša. Zato što je dao reč. To je vrhunski moralni čin. On je dao reč, on je svoju reč održao. Meni smeta koji kažu, aba, branio je JNA, štitio, ne znam, skladište bivše vojske Jugoslavije. Ne, štitio je svoju čast. On je štitio svoje vojnike, svoju čast. On je odlučio da se žrtvuje, da ne stradaju oni kojima je bio komandant. I to je jedna sjajna i ujedno i tragična srpska priča. Da. Slivokan? Pa, da biste gradili državu, ona mora da bude rodoljubiva. Da ima tu čvrstu, rodoljubivu konstrukciju. A da bi ta konstrukcija bila moguća, mora i da postoji, znači ono, ugaoni kamen. Ili ugaono kamenje u temeljima, da bi to moglo da opstane. Ne samo sudbina Milunke Savić, kao nadničarke, koji su posebno oblačili da bi je pokazivali Francuzima na godišnjice, pa onda vraćali u njene rite. Nego, recimo, sudbina Milice Rakić, porodica Milice Rakić, otac je bio nezaposlen. Posle stradanja Milice Rakić, koja je postala nama Ana Frank, naš simbol stradanja dečijeg i u Jasenovcu i u NATO bombardovanju, njeni roditelji su bili bez posla. Pa zaustavi, ne znam, onaj kontrolor karata njenog oca i naplati mu kaznu, nema para da plati kartu. To su stvari za streljanje, mislim, to je nenormalno. To je izvaljivanje ugaonog kamenja. Ili zamislite naše pilota. Milošević nije dao da se u Aleju Velikana postave piloti koji su branili Srbiju od NATO bombardera. Koji su dali reč također, otišli su gore u nebesa. Oni su sahranjeni po svojim selima, razbacani po svojim selima. Evo, ovo je prilika da je to nešto i predložimo mi svi zajedno ovde, a to je da se oni sakupe celo to jato, junačko jato naših orlova,
i da se stave u aleju velikana pre svih drugih i da mi to proslavljamo. Verujte mi da će i NATO oficiri će stavljati, bre, stavljaće vence tamo. Pa to nije tako. To mi mislimo da se time nešto loše radi. I zato da kažemo samo oko Tepića, majore Tepića. On je narodni heroj, to je jedan specifičan termin koji je tako, ima ideološko značenje, i srpski junak. To je nešto što ima neporecivo značenje. On je pod petokrakom nosio srpsko srce i kosovski zavet. I najinteresantnije sa njim, kao što knez Lazar ne ide bez Obilića, tako ni major Tepić ne ide bez Stojadina Mirkovića, onog njegovog vojnika, dečaka sa 19 godina, koji nije hteo, iako je dobio naredbu, a da ne govorimo o unutrašnjoj naredbi života koji kaže sklanjaj se od smrti, on je ostao u transporteru i dok nije ispalio poslednji metak se borio sa podivljalim neregularnim snagama Zbora narodne garde, monstrumima koji su posle toga istreljali one koji su im se predali posle toga. Komandera straže, da. On je stradao zajedno sa svojim komandantom. Pazite, to je ono kao otac i sin. Komandant i njegov vojnik zajedno stradaju. U Bjelovaru, gde je on došao iz Varaždina, koji ima popuno kontraprimer, gde nije kosovski zavet odlučio, nego no, doj da spasim život, da vidimo što je, evo, tenkovi, pa ubijajte posle s tim tenkovi. Znači, popuno suportan princip između dva najbliža grada u kojima je službovao upravo major Tepić, jedan od najmlađih majora, inače, koji je to zaslužio, a svi su ga molili da, pošto on bio i mašinski inženjer, da napusti vojsku početkom rata i on je tada izgovorio te reči o tome da on nikad neće izdati svoju reč, svoju otadžbinu. Nije on mora da govori tim rečima i terminima kojima mi, srpski rodoljubi, osvešćeni, govorimo. On je svojim delom pokazao svoju veličinu. Tako da to što njega porede sa Stevanom Sinđelićem, s pravom, ili to što tog vojnika koji je ostao zajedno sa njih dvojica su bili vojska. Njih dvojica su bili vojska. Srpska narodna armija. U sred Jugoslovenske narodne armije koja je reagovala i ovako i onako. Bilo je tu raznih pokušaja ljudi i svega ostalog. Ali on je pokazao da srpstvo, srpsko junaštvo i herojstvo opstaje i u najtežim okolnostima kao što su okolnosti tadašnje JNA. I kada je podignut njegov spomenik, ja sam bio zadivljen. Ja sam rekao, kogod je učestvovao u podizanju tog spomenika, dozvolama, i strane Ministarstva odbrane, i strane grada, i strane Republike, taj je zaslužio duboki naklon svih nas, jer se uzdigao na jednom važnom, lepom mestu, se on uzdigao, odatle i počinje ulica njemu posvećena, sa nekom spomenom tablom od ranije, a tu je njegov spomenik i prvu priliku koju sam imao, imao sam da porodično zajedno sa decom odem do tog spomenika i da dok sam živeo u Beogradu donosim cveće na taj spomenik. Taj spomenik je ikona srpskog junaštva, ali je ogledalo nas. Je li ima neko od nas da je zastao ili da nije zastao kraj tog spomenika? Ima ljudi koji prolaze tu. Ni ne vide spomenik. Ima oni koji vide spomenik, onako okrenu se i idu dalje. A ima onih koji stanu, parkiraju negde, došetaju dotle u hodočašću, spuste glavu i čestitaju u sebi na tome što Srbija rađa takve junake koji čak nisu vaspitani u tom duhu, ali oni su u onom odsudnom trenutku prepoznali taj duh i postali junaci za sva vremena. To je ono taj naš major koji je rođen u Potkozarju, koje je stradalo, pola njegovog sela je pobijeno u Drugom svjetskom ratu. On je odrastao u selu koja je bila žrtva u košmarima priča o ustaškim zločinima, da bi se suprotstavio naslednicima tih zločina, a ne podržao ni od društva, ni od tadašnje zemlje, ni od koga, i on je uspeo njih da nadživi. Njih ćemo zaboraviti, a on će večno da ostane kao i njegov spomenik. Hvala vam puno za analizu i ove teme. Idemo samo da vidimo šta rade naše kolege u Prelu. A pre nego što samo uključim Prelu, da se zahvalim Informeru na ovom videu koji nam je poslao, na ovom prilogu, moja koleginica Ivoni Tomković, o sjajnoj priči o tome kako živi sada porodica Milana Tepića, našeg narodnog heroja. Da, čujemo šta radi Prelu. I evo, ja računam, valjda bi mi rekli ako smo u programu. Jesmo, evo, draga Jovana, kod nas su teme manje ovako, manje strašne, manje pod tenzijom. Sigurno da je interesantno to o čemu vi govorite i užasno u jutarnjem programu, ali ovde imamo jedan drugačiji teret. Na ovim krhkim plećima leži pitanje ko će biti nova mis turizma Srbije, jer završavamo to finale, jer ćemo da govorimo o tome, ali mnogo više. Ovaj studio je pun prelepih devojaka, pametnih žena i divnih muškaraca koji imaju šta da kažu, jer ovde što vidite, ove divne devojke, jedna od njih će biti
biti Mis Turizma Srbije sa nama i aktuelna mis, doktorka Jovana Pavlović, možemo kažemo. Jovana. Dobar dan, dragi gledalci. Evo nas, 105 finalistkinja. Da. Naslednicu. Znači, ti si misica, znači još jedno 2-3 sata. A, onda nema trona, nema krune i postaje naravno doktorka stomatologije i vrhunski specijalista vrlo brzo. Ali, uz to, ne zaboravimo, pogledajte sa moje leve strane, dakle, divan kud, Lapovo iz Lapova, jer idemo u Lapovo, mesto gde se čuva kultura, tradicija, mesto gde divni ljudi, pogledajte te lepe osmehe na licima ovih divnih žena i devojaka i momaka. Dakle, to su ljudi koji znaju da čuvaju tradiciju, to je uvek važan aspekt prela. Sa moje desne strane, evo vidite, to je škola iz Lapova, to su divni kuvari, ajde osmeh svi što nemaju maske. Vi što imate maske, vi mašite, šta da vam kažemo. Dakle, to je, eto, to je, dakle, isto škola, spremit će nam vrhunsko jelo koje niste čuli do sada da postoji. Samo u svinjokolju se one sprema, a ovde se friziramo, pričamo o kulturi, imamo ovde divne goste, narodne poslanike, ljude koji su odgovorni, koji rade važan posao i Anđo, šta sve nemamo danas? Pa to je neverovatno. Danas smo posvećeni samo lepim stvarima u ovoj emisiji. Govorit ćemo i o voćarstvu, imat ćemo i jedan kutak za glumu, takođe ćemo videti i neke sjajne frizure, imamo ove lepotice koje su tu pored nas i koje ulepšavaju atmosferu, tako da definitivno će biti neverovatnih stvari koje možete da vidite i naravno da naučite. Evo, jednom reči, dakle, apsolutni potpuni šov koji možete pogledati u prelu danas. Ne znam šta da vam kažemo, ako ima nešto bolje od prela, vi to slobodno gledajte, ali nema. Hvala vam puno. Za koji minut počinje emisija Prelom, a ja ću se nadovezati na ovu priču šta je rekla čuvena i legendarna Monika Belucci, lepota, pošto Uroš spomenuo lepotu i svi govorimo o lepoti. Lepota je problematična u dva slučaja, kada je samo ima ili kada je uopšte nema. Prema tome treba naći meru u svemu. Gostima sam se zahvalila. Guto, treba da se zahvalimo našim gledaocima na pažnji koju su nam dali i u petak i u subotu i evo danas u nedelju. Koliko ovaj program bio gledan, evo ti ćeš prvi pa ću ja posle tebe. To je već postala tradicija i to je ono što raduje i tebe i mene, da smo odabrali interesantne i zanimljive teme i ono što ljude interesuju i što na kraju kraja mogu da čuju i drugačije mišljenja i ono što na drugim mestima ne mogu da čuju. Teme koje su aktuelne, a s druge strane opet teme koje će zauvek biti aktuelne, to je ono što oslikalo ovu nedelju kada je Vikend jutro u pitanju. Životne priče ljudi, setite se samo kozmetičarke koja je upropastila lice mnogima ovde u Beogradu, ali i Republici Srpskoj, donele su ovom programu protekla tri dana izuzetno veliku gledanost. Prosto moja obaveza i kao urednika i kao voditelja ove emisije zajedno sa Gutom jeste da vam se zahvalim na pažnji i na poverenju, jer čini mi se da svakog vikenda sve više i više poklanjate poverenje ovom programu i bez obzira na priče i bez obzira na različite sugestije, vi uvek umete da izaberete ono pravo. A vi znate kako ja volim da završim naše druženje svakog vikenda i tako će biti do kraja mog života. Znamo se po kvalitetu. Prijetno.